Je li ovo Vrdnik? Je li to to? To je, da, to je to. I ti sad ovdje živiš? Pa trenutno se ovdje, ja sam mislio nikad neću da hodam, znači ja sam na lemsku bolest. I ovdje sam naučio da hodam ponovo. Ovdje, u ovoj banji? Godinu dana hodam u bazenu, ljudi mi pomažu, koji vidiš. I tu sam godinu dana, posle lemske bolesti, da. A koliko živiš u Vrdniku ovdje? Pa, skoro godinu i po dana. Kako biste se vi zapravo predstavili se gledalištu? Ko ste vi zapravo? Šta bi rekli? Šta bi radite? Ja sam završio Filmski fakultet u Beogradu, ja sam rođen u Beogradu, ja se bavio sportom. Igrao sam tenis u Partizanu, onda sam proveo dosta vremena u zapadnoj Evropi, da bih tu sportsku karijeru završio negde posle 87. godine, kada sam otišao u Ameriku i osnovao sam ULEX International Consulting korporaciju koja se bavila konsultingom u raznim oblastima i bavio sam se raznim otvarali raznih firmi kod nas i na zapadu, u filmskim pravima i tako dalje. U to vreme sam se po prvi put napravio sam sastanke predstavnika naše dijaspore sa ljudima iz Jugoslavije. Da li ste sebi ikada doživljavali kao špijun? Je li to negativno? Ne, pazite... Ljudi su govorili za vas, vi to znate? Kako da ne? Šta su govorili za vas? Čekajte da se sedim. Šef Mosada, CIA... Dobro. Ja se nalazim sada kod vas ovdje u vikendici. Vi imate kompletnu dokumentaciju koju bi poželjele mnoge obaveštene službe nagomili da imaju. To su bili dokumenti koji nisu bili za oči svih nas, jel? Kako to objašnjavate sada? Kako ste se odlučili uopšte da o tome govorite? Pazite, ali sigurno ne postoji da sam znao da bi se vratio nazad, 15 godina nazad, nikad svojim poslom ne bi bavio. Da sam možda predstavnik neke druge nacije, verovatno da bi. Ali radeći srpska pitanja, srpske stvari, to je verovatno najveći sizifovski problem na svetu. Znači, to da elaboriramo. Zašto? Zato što jednostavno mi nemamo nikakav koncept u svemu tome. Ja se osjećam svaki put kad sam u Jugoslaviji kao da sam nekim vremenplovom došao. Znate, kao da sam nekoj mašini vremenplova ovde. Ovde se ništa nije desilo što bi bar na neki način išlo u korak sa ostalim zemljama Istočne Evrope koje su se slobodile komunizmu. Osnovna stvar kod cele te priče o Valheimu je upravo činjenica da sam ja došao do pravih dokumenata, ne tražeći ih oficijalno u arhivama koje su mi oni dali, nego sam to našao posebnim izvorom kod ljudi koji bih nazvao mojim izvorima. Moj advokat me je uputio gde mogu naći pravi izvor. Na pravi izvor me uputio u okviru cele moje priče o Valheimu i mog rada na Valheimu. Gospodin Jefto Šašić, general, koji je bio nekad između 50. i 60. godine general KOS-a. Živ ili mrtav? On je mrtav. Gospodin mi je rekao, kad sam bio kod njega, u okviru te istrage, rekao mi je: Vuče, ja hoću da ti pomognem. Ja sam radio na Valheimu. To je bio najveći zločin od Balkana. Desna ruka gospodina Leva. Ako hoćeš da nađeš ta dokumenta, pronađi arhivu Nemačke obaveštene službe u Jugoslaviji. Tako smo mi rekonstruisali njegov život preko onih gestapovaca i onih članova službe koje pripadao Valheim, koji su bili uhapšeni 45. godine i koji su mi dali sve te informacije, nama dali te informacije. Tako smo ga mi i ucenili. I on je postao naš agent. Ja sam taj aspekt stalno pratio u svojoj istrazi i došao sam kod njega privatnim putem. Nemačka obaveštena služba, 5. tom, Uprava državne bezbednosti, 3. odeljenje. Ovo je rekonstrukcija rada Nemačke obaveštene službe. Ovi dokumenti nikad neće biti klasificirani i ja sam ih jednostavno kupio. Na ovom dokumentu ovde piše poverljivo. Onoga sekunda kada se on nađe u vašim rukama,
a vi niste pripadnik službe, onda taj dokument postaje nepoverljiv. Drugim rečima... Ta dokumenta su odlazila u Department of Justice, Department pravde američki, to su ljudi znali. Znači, oni su bili vama davani u ruke sa ciljem da budu nekome pokazani. Jeste, ja sam ih odnosio i još ću pokazati pismo Jelenskog kongresa, gdje se piše predsjednik Kostiću, veliko vam hvala, gospodin Vukranović mi donao dokumenta. To je samo početak saradnje. Znači, sve je to bilo rađeno u smislu da se te dokumenta daju. I da se dok nije Jovo Popović preko Mira Marković prekinuo do celu priču. I u tom momentu, od danas do sutra, i kontraobaveštajna služba i državna bezbednost mene tretira kao persona non grata, kao zločinca. Zašto? Gospodin Jovo Popović, koji je šef te hobotnice, čovjek, niko u policiji nije mogao napraviti karijeru da nije dolazi kod njega na čuveni pasulj. On je neka vrsta tajne službe, unutar tajne službe. On nije dobio tih 4,5 miliona dolara koje treba da dobije da bi dao taj dokument. Znači, mnogo je važno da on, kao čovjek koji je isto tajne policije, koji ima sva dosijeja, koji je osnivač Instituta za bezbednost, koji i danas postoji, da on dobije novac, njih dobio. Jer vi hoćete da kažete da je veliki broj obaveštajaca koji su profesionalno radili svoj posao prodavao dokumente za novac? Kako da, to je radi Popović. On je prodavao, recimo, nečuvene fotografije Valheima iz Podgorice, Adriana Podgorice, gde je film samo prevana fotografije, tako bilo jednostavnije da prodaje. Ali vi znate da su neke fotografije bili falsifikati? Da, to znam. A da li ste vi znali da su falsifikati? Ne, da li ste kao takve falsifikate isto tako nudili onima za koje su rekli da treba da ih dobiju? Ne, ja nisam nudio. Ja sam bio neka vrsta intermedijatora. Još jedan put. Vi ste rekli? Moj fundamentalni cilj nije bio materijalni. Moj fundamentalni cilj je ono što sam znao od početka. To je da ova zemlja, meni je, moja cela familija bila u holokaustu, znači ja sam želeo da našu istoriju, našu epsku istoriju preko priče o Valheimu objasnim na zapadu, jer bi ljudi tada saznali ko je bio na mnogo bolji način, što je čak i PR kompanije. Znači, to je bila prava mogućnost za objasniti cijela istorija Jugoslavije, preko njegove priče. Gospodine Jovanoviću, Nemačka obaveštajna služba, ovdje imam dokumenta, to su prevedena dokumenta, ili su to naša mišljenja o toj službi? Šta je ovo? Šta imamo? Državni sekretarijat za unutrašnje poslove, FNRJ, Uprava državne bezbednosti, 3. odeljenje. Šta je to? Vi možete svoju obaveštajnu službu da otvorite. Ne, pazite, ovdje imam prilike preko 20.000 dokumenta, odnosno... Prislušna služba, izvor obaveštavanja, je li to udžbenik ili šta je to? Ne, ovo je... Ovo je priručnik? Ne, ovo je OZNA, posle rata je uhvatila 6 gestapovaca koje je stavila u 6 vila, oni nisu znali da su živi. Oni su imali priručnike sa sobom? Ne, oni su kroz ispitivanje tih ljudi došli do mreže Gestapo u Jugoslaviji. I ovo je jedan ogroman rad, i čak smatram profesionalno, ako nisam iste službe, za potpuno druge priče, vrlo dobro... Da niste. Zašto? Je li to sramota? Pa, jednostavno... Je li sramota? Pa, ja mislim da je to nešto nije interesalo, da me razumeš. Ja mislim da za mene, jer nisam imao nikakvog razloga da to bude, i možda taj moj način na koji sam uvijek radio, pravio filmove, ja ću gledati kasnije i tako dalje, i zbog čega sam i prvi put stupio u kontakt. Ja sam upoznao, recimo, gospodina Montgomerya pre 25 godina, prvo u Jugoslaviji, bili smo dobri prijatelji. Znate čega se ja sećam? Neko mi je tražio da ga ja špioniram. Ja sam rekao, to mi je ne pada na pamet. Niko mi nije bilo jasno... Tražili su vam da špionirate američkog ambasadora? Ne, on je bio tada sekretar ambasade, bio prvi u Jugoslaviji. Jer pasite, Danko se pojavio u cijeloj aferi Valheim 3 godine ranije nego ja. Ja sam počeo to 1991. a Danko je to radio nezavisno mene, nisam ni poznavao Danko u to vreme. Danko se pojavio 86. 87. godine.